Never mind. Dobrodošli u 28. izdanje podcasta Nevermind na nova.rs. Vraćamo se rock'n'rollu kao prirodnom staništu i nečemu u čemu najviše uživamo. I ovaj put naš gost će biti Damjan Babić, trenutno ispred benda Crvi. Jel' tako? To je jedini bend u kom trenutno sviraš. Mada ja sa velikom setom pamtim i Kriške. Jeste. Damjane, u poslednje vreme svi prisustujemo ovim vanrednim okolnostima na svim poljima i u svim aspektima života. Crvi su uspeli da nas obraduju novim spotom i singlom, koji pretpostavljam da je najava i za novi album, jer nekako svi su se okrenuli više studiju nego bilo čemu drugom iz opravdanih razloga. Mi smo od vas dobili jedan sladoled u sred februara. Fantastično je to upakovano u jedan homemade video gde su apsolutno neki članovi tvoje porodice i uže, a i šire, mislim na tvoje prijatelje. Šta je bilo glavni razlog za sladoled u doba korone? Na pesmu, na spot. Pa da. Pesma je stara, naravno. Sve je uvek kasnije, ali s obzirom na to, u odnosu na to kad je pesma napravljena, kad je snimljena i kada je izbačen spot, to je možda i najkraći interval vremena nego sve što sam do sada radio. A spot, pa mučili smo se s tim, imali smo neke druge ideje i neko drugi je trebao da snima taj spot. Ali sticajem životnih okolnosti, naravno, to je ponovo bila Mina. Da, pa to je nekako logično. Da. Kao da se podrazumeva. Izvini, ne znam šta da radim sa rukama ispred kamera. Slobodno držim, slobodno da, ta kašičica je vrlo interesantna. Meni je prosto žao što ja nemam jedno, ali ti uživaj u svojoj.
I dakle, moram da kažem da je ovo prvi put da sam zaista nešto isprojektovao ja. Dakle, koncept za spot nije moj, ali je počeo od neke moje ideje kako bi to možda trebalo da izgleda. U tom smislu je... Zanimljivo je kada gledaš... ja ne slušam svoju muziku, jel? Ja slušam u trenutku kad se njom bavim, kad je komponujem, kad je snimam i eventualno kad se završi album da vidim da li je sve okej. U tom smislu, kad smo završili ovaj spot, onda sam... Sedeli smo jedno veče, Mina i ja, daj da vidimo ono što smo radili, taj katalog naš. Ja sam uvek, kad god izbacimo novi spot, ja obično mislim da je to najbolje što smo do tog trenutka uradili. Pa sam tako mislio i za sladoled, kao ovo je, gledajući naš prethodni spot, jedva čekam, za koji sam u trenutku kad smo njega završili bio u fazonu, ovo je najbolje. Od ovoga ne može bolje. Iz ove perspektive sam bio u fazonu, ma ovo je bez veze, neki pretenciozni spot, jao Bože, koliko je bolji ovaj sladoled. Ukratko, jako mi se sviđa sladoled. Koliko ste jaja razbili u onoj prvoj sceni, je li to sve iz jednog take-a jer meni izgleda relativno onako pojednostavljeno? Ne, to je laž, nije jedan take bilo. Sve smo, što lepo kaže Mina, ako želiš da nešto izgleda jako amaterski i spontano, moraš puno da se potrudiš oko toga. Da, to je izgleda najteže postići. U tom smislu, apsolutno nije dovoljno da demistifikujem, nije prvi take. Znam da je 90-ih godina, svi su bili opsednuti kako opušteno izgleda Kate Moss, kao da je samo izletela iz kuće i onda kad su shvatili da stoje sati sređivanje da bi čovjek izgledao... Armija stručnjaka. Da, apsolutno. Spot je vrlo neposredan, pojavljuju se tu razni likovi, tvoji bendići, pojavljuje se tvoj sin, koji imam utisak da se vrlo lako primio na rock'n'roll način života. Da li je trebalo posebno da se trudiš da se to postigne ili je dečko jednostavno prirodan? Naravno da je trebalo posebno da se trudimo oko njegovog učešća, ali ja sam doneo roditeljsku odluku da želim da ima tu uspomenu. Da želim da ima taj dan. Pavle sad ima 4,5 godine, ja sam... na kraju dan pre prelomio da ga želim, da mislim da je vrednije da bude tu sa nama, što automatski znači da će učestvovati u spotu. Zato što mislim da on to može, on je pun samopouzdanja i humora. I mislio sam da će on fantastično to da izgura. I mislio sam da je vrednije da ima to, tu uspomenu, nego još jedan dan u vrtiću. Da, ja mislim da to runs in the family. Stičem takav utisak jer sećam se da sam gledala i tebe kao klinca u nekim emisijama televizijskim gde si učestvovao sa tvojim ocem i ti si nekako bio potpuno neposredan. Ti misliš na Dok anđeli spavaju? E, tu je bio neki, da, intervju kratak s tobom. I to je isto super nekako izgledao. Bio si stariji, naravno, nego tvoj sin sada, ali vidi se da to jednostavno nije slučajno. Koliko je teško pronaći inspiraciju u ovim trenucima, mislim pogotovo na onaj lockdown u kom smo bili. Znam da to može da bude mač sa dve oštrice ili dobiješ neku nenormalnu inspiraciju i snagu ili potpuno utoneš u neku melanholiju ili i nezainteresovanost. Šta se desilo u tvom slučaju? Jel si iznedrio neke nove pesme? Nemam ja vremena baš za melanholiju više. Kad si umetnik, da bi mogao da radiš ta 2 sata, treba ti tih 17 sati da ne radiš. Mislim, Mini i meni su dani ispunjeni pelenama, vrtićem, prošto je ovo, pijaca. Nemam ja toliko vremena da se samo sažaljivam i lamentiram. Dakle, to je sve jedna pokretna traka radosti, što mi pravi probleme u smislu kreativnog procesa, zato što sam navikao na samosažaljenje i lament
kao izvor inspiracije za tekstove i neke pesme. U tom smislu mi je teško da se... A i sama je, mislim, teško je. Teško je. Sad smo ostali bez Bigza. Bend sad nema prostoriju, ja nemam da odem. Ako upalim ono pojačalo i sve to u sred dnevne sobe, ja sam svima po glavi. Mislim, nije lako. Da, bukvalno. Nije lako, uopšte nije lako. Mislim, ima to... To je zanimljivo pitanje. Ja sam navikao iz... Crvi su kao jedan projekat sublimacije. Dakle, ja iz negativnih životnih iskustava izvlačim inspiraciju. Nisam navikao na to da iz lepote izvlačim pesme i tekstove. Da, da li ima mesta za neke druge projekte koji nisu crvi? Kako da ne? Da, šta bi te inspirisalo mimo toga? Gde sad pronalaziš ovako sebe najviše? Misliš, šta bih voleo da radim? Pa da, ili šta radiš? Šta radim? A da nema veze sa crvima? Čitam. puno sam... I to se vidi u spotu. Da, jako sam se, gledao sam... gledam svašta i čitam u posljednje vreme, ali ako misliš na rad i na projekte, ja sam svaštara, ja se dosta dobro snalazim u raznim stvarima u okviru muzike. Mislim da sam širok u tom smislu. Umem da uradim projekat, umem da radim film skor, svirao sam u predstavama. Dobro se snalazim u svemu tome, ako me to pitaš. Da, apsolutno. Crvi trenutno imaju sreće. Aki bubnjar benda je, Andrej Mladenović je fenomenalan. On trenutno radi u studiju. Kao on se dosta angažovao oko toga, zainteresovao i puno napredovao u tome. Tako da Crvi trenutno imaju člana benda koji ima studio svoj. To dosta olakšava, pretpostavljam, sve. Da, i to, dakle, Sladoled je počelo od nekog dema kog smo snimili u Inđiji u kući moje keve, pa je onda to dorađivano kod Akija Gajbi, a umeđu vremenu se on premestio i u studio jedan, gde ima svoj kutak, jedan gluvu sobu i režiju. I onda smo pesmu dovršili tamo. I onda posle toga smo snimili još jednu pesmu tamo, pa smo sinoć bili i opet snimali neke ideje. U tom smislu, Crvi sada stoje nikad bolje. Mislim, Andrej je stvarno sila. Andrej Mladenović je, ne znam, nemam dovoljno reći koliko sam zahvalan za njegovo učešće i prisustvo u bendu. Lepo je da si zadovoljan svojim drugarima iz benda i to mnogo olakšava posao. Nikad nije bilo tako. Bukvalno nikada nije bilo tako. Mislim da je stvarno privilegija. Da, ajde da se vratimo, spomenuo si u jednom trenutku Bigs i sve ono što se dešavalo. Meni su dolazili razni muzičari, ni sa kim nisam potegla temu Bigsa za koju smatram da je vrlo bitna. 27. marta je bio organizovan, nazovimo, protest muzičara koji su godinama imali svoje studije i prostorije za probe tamo. Ti si sa svim svojim bendovima bio upućen na Bigs, ja mislim, od samog početka, kao i većina rock'n'roll bendova u Srbiji. Koliko praznina ostaje posle Bigsa i da li možemo da zamislimo da će se popuniti u nekom trenutku? Praznina je ogromna, ali iz moje lične perspektive nikakva. Nikakva. Ja sam sa Bigsom odavno završio. Tamo se toliko života odigralo u protekle dve decenije, da ja sam već preboleo i završio pre nego što, dakle, žao mi je da srušim Sneška na ovaj način, ali... Ali Sneško je srušen. meni lično ta Bigs nije puno znači. Što ne znači da ono što sam ja...
dobrobit koji sam ja imao od Bigza 2004. 7. 9. pa čak i 13. 14. da mnogi mladi ljudi ili stariji i dalje nisu imali sad 2021. Dakle, to je apsolutna tragedija, da se ne razumemo. Da se razumemo. Ovaj, to je apsolutna tragedija, ali ja mislim da nećemo ništa bre postići tako što sad freelanceri, pa Bigs, pa ovo ono, to su sve male recke na jednom ogromnom problemu. Ja mislim da nećemo ništa rešiti tako što sve te stvari individualno gledamo. Dobro, ali nekad je to jedini način da bi se krenulo s rešavanjem problema, da se možda, neke stvari nije, nazovu pravim imenom ali nije 1900, i da se krene. Nije 70-a, nije 80-a, nije ni 90-a, nije ni 2000-a, 2021-a je. It's very late in the game. Kako pa dobro, da, kažem, da li možeš zamisliš da se nekim čarobnim štapićem reše apsolutno svi problemi, mislim, pogotovo na probleme u kulturi, možemo to tako da nazovemo sveobuhvatno, ovaj, da li bi to uopšte bilo izvodljivo u nekom bližoj budućnosti? Ne, ja ne vidim to tako. Zato što su problemi koji mi imamo i koje društva na globalnom nivou imaju nešto što se kuva decenijama. Društva su zapuštena decenijama. To je kao biljka, ako je ne zalivaš, ono trune. Dobro, ali ajde da pođemo od toga da su od uvek postojala neka uporišta alternativne kulture u Beogradu, ako ne i u ostatku Srbije. Mi, nažalost, ili na sreću živimo ovde i zato želim da posmatramo na tom nivou celu situaciju. Pa je to 80-ih godina bio skrc. Danas kad kažeš skrc, ja ne znam da li uopšte ljudi od nekih 20, 25 godina znaju šta je ta zgrada preko puta Beograđanke predstavljala i šta predstavlja sad. Verovatno misle da idu u knjižaru Delfi ili ne znam da li tamo ima i neki kafić ili šta. Da. Znači, potpuno je izgubilo apsolutno svaku svrhu i svaku važnost za kulturni život i za pop kulturu i uopšte sve što je vrlo bitno. Poslednjih godina, pa deceniju i više, je nekako taj primat preuzeo Bigs. Sad smo ostali i bez Bigza. Neko utočište mora da postoji. Koji je način da dođemo do tog utočišta? I ja mislim da postoje i dovoljni broj i bendova i mladih umetnika, ne striktno muzičkog opredeljenja, koji su bili deo Bigza, koji jednostavno udruženi moraju da uspeju da pronađu neko rešenje. Je li to tebi tako izgleda? Sve si sama rekla sad. Se kao da ne, ti to ne, možeš ne moram, mnogo bolje da kažeš ako se potrudiš. Ne moram ništa ni da dodam ovde. Dakle, to je jedna silazna putanja. Krajem 80-ih, legendarna Biljana Tomić u tom SKC-u je prostorije dala Darkwoodima, Playboyima, Pressingu itd. Koji tada i jesu bili mladi ljudi, kojim je bilo mesto da im jedna institucija da priliku da rade. Gde je to? Imaš Delf i Tržnac, mislim, ne znam. Bigs je bio nešto što se plaća. Da, a ko su ti ljudi danas koji bi zaista mogli da pokušaju da pronađu rešenje? Jel vidiš neko ko bi bio u poziciji da pomogne ljudima? Da mu to ne predstavlja neki problem? Da li neko ko je deo gradske vlasti ili nekih kulturnih institucija ili... Ne. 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 Žao mi je. Ne, najiskrenije. Ne. Možda je pitanje moje percepcije stvari. Možda postoji neko, ali ja ne vidim ko je to. Nekako mi je sve razbijeno. Mislim da unutar samog tog Bigza, taj Bigs je nudio novim mlađim bendovima tamo ono što je meni nudio 2000. Dakle, nije kao i škola. Škola nije, što se sad lepo vidi, u novoj krizi. Dakle, nije samo pitanje tog profesora i šta on i gradiva, nego i to što odeš tamo pa se družiš sa nekim, pa naučiš nešto od studenta. Dakle, Bigs nosi isto to sa sobom.
Dakle, jedno druženje, jedno mešanje ideja, dođeš, čuješ šta tvoje kolege rade, pa budeš inspirisan, želiš da se takmičiš malo, u najzdravijem smislu te reči. U tom smislu gubitak Bigza je rana za mnogo, mislim, vakum je. Ne znam šta može to da nadomesti trenutno, zato što nema takvih tendencija, svega ovoga nije da se pojavi više takvih prostorija, mesta i da se pojave ličnosti koje bi zaštitili nešto i bili vođe, ne vidim to. Izvini, ne vidim to. Ne znam, ja to... Dobro, kako misliš da mladi bendovi koji sada tek počinju, ima ih dosta i nekako imam utisak da su povećanjem medijskog prostora, u stvari pojavom društvenih mreža, da su svi postali mnogo vidljiviji nego što je to možda bilo pre 20-ak godina i možda malo manje. Da li danas je neophodno za jedan bend koji svira rock'n'roll, kad kažem rock'n'roll ne moram da kažem alternativni rock'n'roll, mada kod nas, da bi smo dočarali kojom vrstom muzike se crvi bave i ostali bendovi iz tog miljeja, nekako je bi ga danas ljudi smatraju i da je Van Gogh rock'n'roll ili riblja čorba, mi to ne mislimo. Šta treba mladi ljudi danas da rade da bi postali primetni, ako nemaju apsolutno nikakvu podršku, ni institucionalnu, a opet imaju nekako svu slobodu koju možda ti nisi imao kad si počinjao, da bude ono što jesi? Ima puno lepote sada koje postoji, bez obzira na sve ovo, koje nije postojala pre 10-20 godina. Moj prvi bend je bio Trenje, koji je postojao između 2002. i 2005-2006. kada je stvarno bio ambis. Dakle, između Neo Beo, svih sledbenika Darka Džambasova, Klajbera i te generacije bilo je jedno ništa. A onda je bila nova srpska scena, pa onda sve ostalo tamo. Dakle, ipak, bez obzira na sve, to jeste neka uzlazna putanja. Dakle, ja vidim da meni su trenutno najzanimljiviji Gazorpazorp, onaj bend koji mi se dopada. Ima Beograd uvek svašta da ponudi. I možda na neki način jeste mladim bendovima lakše sada nego što je bilo pre 15 godina. Ali način na koji se bend plasira preko društvenih medija i to, meni se to ništa ne dopada. Ta bitka za, mislim, Kurt Cobain je znao da je proizvod, jel tako? Jako mi se ne sviđa to koliko neki razni umetnici i bendovi vape za tim da budu viđeni kao proizvod, da se plasiraju kao proizvod. Ta bitka za visibility na društvenim mrežima, meni je to ogavno sve. Meni je to strašno odbojno, zato što mislim da je na neki način antiteza onoga što je rock trebao da bude. Mislim... Ili barem ima jako nizak punk rock kredibilitet u mojim očima. Ne volim na što se to sve svelo. Kriške su bile MySpace band koji je omogućio karijere, koliko ja znam, i Arctic Monkeysima i to. Ali od početka do kraja tog benda MySpace je dezintegrisan, sve je prešlo na Facebook. Da, šta li je sa Tomom? Najboljim prijateljem svima na MySpace-u. Pre 8-9 godina na Facebook taj advertising je funkcionisao mnogo bolje nego danas. Danas je skup i ne mnogo je efektan. Koliko rasplinjavaju se ti parametri. Vidim. Da. Tako da sve u tom smislu te stvari ne idu u korist. Mladih muzičari koji žele da se ostvare. Ali vidim da ono i dalje, ako je tvoj bend dobar i radi i to, ti i dalje možeš da daleko da dobaciš, ja mislim. Da, vi ste imali mogućnost da svirate kad god ste poželeli i kada se pružila mogućnost. Danas se opet nalazimo u situaciji da mladi bendovi, kada im je to najpotrebnije,
ne mogu da održavaju koncerte, bar u nekom periodu iza i ispred nas, ne znamo kada će to biti moguće. Da li misliš da i takva situacija može da utiče na to da neko možda digne ruke od rock'n'rolla? Kako da ne? Kako da ne? Sigurno. Mentalno zdravlje je jedan važan aspekt svega ovoga, o čemu mislim da ova kultura uglavnom ne bi da priča. Sigurno je moguće, da. Koliko tebi teško pada što nemaš koncerte? Ba, strašno. Strašno mi je da nemam koncerte. Strašno mi je da nemam probe. Strašno mi je da... Dakle, za mene je muzika bila azil, nešto u šta sam bežao od stvarnosti. I u tom smislu, dok sviram, ja se osjećam jako slobodno. Muzika je za mene to, ono, naš azil, jedno bezbedno mesto. Ali nije za sve tako. Možda, ne znam kako je drugima, ja živim u svojoj koži. Ne znam na koji način drugi ljudi doživljavaju bavljenje umetnošću. Mislim, muzika mora da ima, umetnost bi trebalo da ima publiku, morala bi da ima taj refleks, da postoji komunikacija između tebi. Kako kaže Margaret Atwood, ja uvek pišem za svoju publiku. Nikad ja ne pišem za sebe i uvek obraćam pažnju na to da je to pitko i... Jako mi se svidelo, krenuo sam da čitam neke njene knjige. Uvek sam imao neku distancu od sluškinjine priče, ali gledao sam seriju i jako mi se svidela. Pa sam krenuo i da čitam njene knjige i da gledam njene intervjue. I sviđa mi se to odgovorno pisa. Ono, ti se obraćaš publici nekoj, moraš da brineš o tome. To je potpuno presečeno ovde sad, jel? Jako je teško predstaviti to, sem kroz vortex YouTube-a ili... Da, ne znam šta da ti kažem, Magdalena, stvarno problem je, ne znam kako, svaka čast svima koji se drže, koji stoje, koji rade, to je uvek bilo tako. Mislim, svi koji se ovde bave umetnošću uvek su imali maksimalan respekt od mene. To je udaraš glavom u neki prilično tvrd zid. Pa jeste. Ali istrajavate. Posebno ljudima, kao što je, na primjer, Kralj Čačka, na kojima se vidi da nemaju nikakvu nameru da budu proizvod. Koji uopšte ne pucaju na uspeh u kapitalizmu, na način na koji drugi bendovi sa komercijalnijim stremljenjima imaju. Takve stvari mi uvek imaju poseban respekt, bez obzira da li je ta muzika moja šolja čaja ili ne. To je jedna posebna vrsta bunta i autentičnosti. Da, a tvoja šolja čaja je dosta duboka i šarena, ima svašta u toj šolji čaja. Ja sam uživala u nekim kaverima koje si uradio, snimio, stavio na Facebook. Uglavnom, najviše volim kada su u pitanju Stonsi, ali i sve ostalo mi je skroz u redu. To je zbog Pavla. Koje pesme, jeste. Koje pesme sviraš u poslednje vreme? Koja muzika ti najviše prije? Šta mi je na gramofonu, misliš? Pa, ili u rukama. Šta sviraš kada ne vežbaš pesme crva? Pa... To što sviram nije uvek povezano sa onim što trenutno slušam. Dobro, možeš, ajde i šta slušaš. Znaš, sinoć sam iz nekih razloga radio Nick Drake-aste neke improvizacije i Ray Kuder-aste improvizacije. Što nije nešto što sam baš u poslednje vreme mnogo slušao. Ali, Bože, kad me pitaš šta slušam, onako, samo ono, bela. Znam da ćeš za 10 minuta savršeno se setiti svih 73 benda koje slušaš u poslednje vreme. Da, da. Je li ima neka ploča koja ti se dopala, na primjer, iz prošle godine? Da te je neko pitao šta je album godine? Ne bih umeo da kažem, stvarno. Ne bih umeo da kažem. Ono što mi je ostavilo najveći utisak u poslednje vreme što sam konzumirao
je bio dokumentarac Adama Curtisa Can't Get You Out of My Head, gde ima puno muzike. Pa sam onda slušao malo Ravonettes, zato što ima ona super pesma u samom traileru za taj dokumentarac, koji sam isto uhvatio u filmu Andrea Arnold, onaj American Honey, Recharge and Revolt. Ta pesma mi se, mi se motala po glavi zbog dokumentarca. A mislim da je bilo i nekih slatkih pesama This Mortal Coil, što uopšte nije neki moj bend, nešto da mnogo volim, ali s obzirom da je bilo u dokumentarcima, nije nekako u mislima. Eto toliko. Zadovoljna sam odgovorom, ali i tvojim gostovanjem. Oprosti. Maznao sam prvi album Stereo Leba, onaj Peng 33, koji sam malo slušao ranije. Taj mi se baš svideo. I neki album Niko, gde je ona pesma My Funny Valentine. To mi se baš svidelo. Nisam znao tu pesmu ranije. Ja kao i većina konzumenata masovne kulture, uglavnom znam Chelsea Girl. Nisam toliko slušao. Da, znaš da je Niko gostovala i da je bila gošća Beograda, da je imala koncert. Kako da ne. Mi smo nekako bili možda premladi za te stvari u tom trenutku. Da, ne, pa ja sam 80. godište, ja sam bio mali. Rođeni smo 10 godina kasnije, da bi smo uhvatili. Nisam ja ništa to video, nisam ja gledao ni Talking Heads u Beogradu, ni Bad Seeds, ni Gun Club, to je sve pre mog vremena. Da, sve je to u lepšoj istoriji. Damjane, mnogo ti hvala, proletelo je pola sata. Želim ti mnogo sreće i zdravlja i po koju svirku ove godine, a onda na stotine sledeće. Nadam se da je 2022. naša godina. Apsolutno se slažem. Hvala ti. Hvala vama. Gledali ste Nevermind, znate kako ide. Vidimo se i slušamo sledeće nedelje. Doviđenja.